Da li misliš da su muškarci, kao, ajde vazda, glavni ili jači pol, danas u, evo, celoj svojoj istoriji, pali najniže ikad? Uf, brate, ne znam. Kako vidiš ti modernog muškarca danas u odnosu na... Ne volim tako da kategorišem stvari, brate, kao ni za žene, ni za klince, ni za muškarce, kao je. Jer nekako tako kada ga kažeš, brate, ispada, meni to uvek zvuči kao da su se neki muškarci nešto skupili i dogovorili, odlučili da budu debili. Muškarci, a i žene, jebi ga. Većinom stvarno jesu kao produkt svih govana oko sebe, uglavnom nisu normalni. Da li je uvek bilo tako? Ne znam. Nemam pojma. Da li su muškarci pali na niže grane nego, nemam pojma, u nekom bilo kom istorijskom momentu, to bi mi sad bilo nemoguće da kažem. Ali da rade, da prevelika populacija muškaraca radi neke jako glupe stvari, to jeste. To apsolutno jeste i da malo, negde se, čini mi se, muška populacija ne snalazi u ovoj tranziciji. Mm-hmm. Ili misliš da ih možda žene sve više zamenjuju i preuzimaju primat u tim nekim redovnim stvarima? Pa, da su ranije možda bile mnogo zavisnije od muškaraca, pa im se možda pridavao značaj koji nisu zaslužili? Jesu, da, to je apsolutno bio slučaj, ovaj, i apsolutno sada uzimaju, i to, upravo to, baš to mislim kad kažem neka tranzicija, treba se navići da više, dobro, još uvek si glavni, mislim, realno je još uvek taka situacija, ali moraš da se navikavaš na to polako da ćeš živeti ili da će tvoja deca živeti u svetu, najverovatnije u svetu u kom više neš bi glavni. Ali ne smeš to da tumačiš kao da će žena biti glavna. I dokle god to tako shvataš, dokle god se situacija u svetu između muškaraca i žena shvata kao rat polova, od toga nema ništa. Od toga nema apsolutno ništa. Dokle god se kao nismo jedni drugi otvoreni pa da kažeš, ej brate, stvarno, ovaj, ja sam stvarno bio, ovaj, ja, muškarci su stvarno bili glavni za sve moguće jebene stvari, i ovaj, ajde da vidimo šta možemo s tim, odnosno ne šta možemo s tim, nego ajde da to nekako menjamo, ali naravno ne na način da žene preuzmu sve. Niti mislim da se to dešava. Mislim da smo još jako daleko i od toga da muškarci izgube zapravo taj primat, a kamoli od toga da su žene nešto, ne znam kako, preuzele. To je možda neka karta koja se još uvek koristi malo... Valjda kod tih, i to mi je malo, potpuno mi je nemuški, brate, da si ti uplašen toga. Da si ti uplašen što si ti izgubiti primat. Kao što mi je nemuški da, brate, plaćaš, ono, prostitutku, brate. A dobro, to samo prvi put. Da. Tako i ovo. Ovaj, brate, to mi je tako nekako, ti se sad plašiš, stvarno. A mislim, ne ti, nego muškarac koji mi to ponudi kao, žene će sad preuzeti, šta će ti, brate... Ako ti stvarno plašiš da će ti žena tvoja u kući s kojom, brate, deliš život, s kojom možda imaš decu, s kojom šta god, kapiraš. Ako se ti bojiš da će ti ona nešto uzeti na silu, onda možda tvoj odnos sa njom nije, moraš da razmisliš o tome, buraz, nešto tu ne valja. Ako se ti bojiš da će ti sve žene ovog sveta nešto zabraniti, onda i tu imaš malo problem, prvo što si paranoičan, a drugo, ovaj, ako se već sebe tu svrstavaš kao neki jači, dominantniji pol, šta god, kako, na osnovu čega, žene i koja vojska će to da urade? Ako se mi gledamo jedni druge, ako se plašimo da žene ne preuzmu, čime implicitno govorimo da sebe gledamo kao jači i moćniji pol, kako tačno će žene bilo šta da preuzmu? Znači, meni to, ta cela priča mi je potpuno, besmislena, a onda se na sve to još ti plašiš toga ili kukaš da ne znam šta, ta je onako, znači, činjenica je ta da žene, iako imaju značajno više nego što su imale prava nego pre 100 godina, i dalje zakonski verovatno
manje više imaju to što imaju, iako opet imamo one probleme sa trudničkim ovona, ali ajde sad ne znam, ne razumem se dovoljno da bi rekao to, ali nije opet stvar samo u tome kako zakonski to funkcioniše, nego opet kažem, učimo sinove ćerke. Tako i tako, brate. Znači, ne, ni sinu da kažeš, ej, ti ćeš biti glavni, ni ženi da kažeš, ej, ti njega dobro, ti njega zajebi, ti njemu, sve mu izvuci iz džepova što ima, ili ti njega, ne daj ti njemu puno da misli, zna se, žena treba da vodi kuću, muškarac treba, znači, oba ta tripa da se obustave. E, onda je to meni prava priča, da stvarno učiš, brate, decu da je stvarno jebeno ravnopravni. I da nisu isti, da to ne znači da su isti, da to ne znači ono siva masa bezlična u kojoj niko ništa ne uživa ni u čemu. Nego je, brate, stvarno ravnopravnost da možemo iste stvari da radimo, da možemo iste stvari da radimo bez da nas neko gleda kao budalu, da možemo iste stvari da radimo bez da nas neko u tome sprečava na neki neformalan način, brate, da li je to porodica, da li je to prijatelj, da li je to momak, muž, žena, devojka, nije bitno. I onda od toga mislim da tu onda nema greške. Mislim da tu onda mi svi možemo, brate, kažem, opet to je ideal i to je, znam da ne ide tako, sednemo, objasnimo, pa bude, ali je to, ajde tako počnemo, brate, nemam pojma.